Jagodinsko selo Vrba je udaljeno 15 km od grada, ima 80 domaćinstava i oko 200 stanovnika. Mali broj žitelja Vrbe ima stalno zaposlenje u gradu, ostali se uglavnom bave poljoprivredom, voćarstvom i stočarstvom. U selu Vrba zatičemo i mlade ljude koji se bave poljoprivredom. Jedan od njih je naš naredni sagovornik. Koliko to zemlje radite i šta radite? Pa radimo 15, 16, 17 hektara prilike, ali to kod 15, 16 hektara. I nije ti teško to da... Pa volim, šta da radim, volim. Jel ima neka vajda tu? Pa ima, eto vidite, kupio sam taj traktor, neke priključne mašine, jedno po jedno. Znači, može da se živi koliko toliko od poljoprivrede? Može. Ajde da vidimo ko je ovo, Massey Ferguson, da, 300, duplak. Da, to kupio sam prošle... Ima i bure jedno neko interesantno? Kupio sam to bure novo sad, ove godine. Ali dobro, jedno po jedno što se kaže. Polako. A čekaj, ovaj traktor koji si kupio, to nije jeftin traktor? Pa nije. 12,5 sam bio dao za njega. 12,5 hiljada evra. Ima klima, verovatno. Pa da, ta ima klima. Ili ima grejanje? I ima i grejanje. Eto, ima sve. A tu je i presa, vidimo. Da, da. E, ako sada. Bog da, možda će da stigne još jedna presa rol ove godine. A otkuda ta ljubav prema poljoprivredi? Pa šta znam, eto, od malena volim... Nekako ta ljubav prema mašinama, prema... Tu sam, od malena. Eto. Je to malo deda uticao na tebe? Pa i nije. Možda malo, ali nije puni 100%. Nego vidio si od ovih drugih u selu, da, pa da. Eto, tako krenuo. A ovde je ostala mašinerija, vidimo IMT 540, pa tu je, šta je ovo? To je Zetor. Zetor, da, oni je... prvi Zetori što bili. Taj Zetor je kupio nov, to je deda kupio. A, pa eto ga deda nešto. To je deda kupio i to je njegova ljubav. Taj se ne prodaje. Taj se ne prodaje. Nije na prodaju kao ni kuća ovde u selu kod vas. Baš tako. E, sada, vidimo ovde neku selicu. U pitanju je pneumatska selica za kukuruz. Koliko ja se razumem u to. Da, da, jeste. To je neka inostrana proizvodnja. Francuska, da. I kakva je za rad? Pa nisam imao nikakvih problema za sad. A rezervni delovi? Nije se kvarilo za sad ništa, tako da nije mi trebalo. A onda tu imamo i prikolicu za izđubravanje. Da. To je retkost danas. U stvari, sve češće se viđa, ali za Vrbu možda retkost. Ona je dobra zato što ovde, znači, stajsko đubre se napuni. Da. Se. Objasnite malo princip. Pa eto, lakše, pre se sve radilo ručno. Sad opet uz pomoć, lepše, bolje razbacuje, lakše je za oranje, sve. A stajsko đubrivo kad imate, znači da čuvate krupna grla stoke. Koliko to imate? Pa imamo sad 9 ukupno. Ja, možemo da pogledamo? Može. Evo, i dok idemo prema staji, mi ćemo da pričamo šta je to što imate i čuvate od stoke sve. Pored krava. Da li imate svinje možda? Pa imamo 3 svinje. Prasilje? Da. Prasilje. Prasad sada imaju lepu cenu, nije loš? Da, jeste. Jel ste imali za prodaj ovih dana možda? Pa sad trenutno sam odbio prosići. Mali još. Mali su. Pa gde i kud sad? A čekajte. Ajde, vraćamo se. A Šarko? Ma on je čuvar kući. Čuvar kući. Baš ljut? Baš, da, jeste. Dobro, idemo. Dakle, prasići mali, sada trenutno, tek odbijeni. Jasne. Oni tamo negde krajem... meseca, početkom juna. Pa tako, tako, kraj meseca trebalo bi da budu... A cena lepa ova? Pa ako stane, boga mi... 500, 550. Nije to loše. Pa gde je loše? To nije loše. To nikada nije bilo? Nije, nije. Deda ispred nas za svaki slučaj da bude sve pod kontrolom. Uz pomoć dede. A, ipak uz pomoć dede? Pa. E, tako. Ajmo da krenemo prvo od ove staje gde ima više komada. Poli tamo sve. U staji šta ovde imamo? Pa imamo, to su sedam muzne krave.
i jedna junica. Ovdje su isto dve junice. Sve simentalke? Sve simentalke. Šta radite sa mlekom? Prodajemo u kuću. Dobro, i koja cena sada? 62 dinara. Sa premijom ili bez? Bez premije. Jel imate i premiju? Imam. Eto, onda bude koliko? Pa eto, 60, koliko 70. 70 i nešto. 70. Koliko dnevno litara mlijeka? Pa trenutno oko 100, 120, zavisi kako kad. Dnevno? Dnevno. To znači da 7, 8,5 hiljada dnevno ulazi i staje? Pa tako, otprilike. A ovdje sada ovo što upravo snimamo? To su junice. A šta je sada ovo ovdje što vidimo, davno zaboravljen prizor srpskih domaćinstava na selu? Tovni pilići. Da. To uzeli smo pre neki dan. Za naše potrebe. Da se dohrane. Za naše potrebe. Interesantno. Smeštajni objekat je od slame. Da, jeste. I oni tu njima lepo, toplo, milina. Kakvi su tvoji planovi, kakve su tvoje ambicije? Pa, za nadalje planiram da proširujem još. Znači, planirate proširenje proizvodnje? Da. Ali opet, a to je lepo. Vidjet ćemo opet kako ja planiram, ali sve to... Nekada je deda bio gazda na podrum, da li i sada? Jest, i sad. To je njegova dužnost. Znači, dedina dužnost je podrum, da. Dedina obaveza da burići budu prazni ili puni? Puni. Puni. A evo tu i dede konačno. Gde si, prijatelju i druže stari? Čuli smo da si ti zadužen za podrum. Treba da jesam. Jel ćemo do podruma? Može. I idemo da vidimo šta se to dešava kod tebe u podrumu. Rakija koja ima sve? Komova i šljivova. Komova i šljivova? Da. S čega ima više? Nema pravila. Neki put bude? Uvek puni burići, pa kako... Čuli smo, prestali ste da pijete? A pomalo. Šta, pomalo ste prestali da pijete, a više uglavnom pijete? Da. Ali pre nego što stignemo do podruma, tu je gospođa. Šta se to dešava? Peru se sudovi? Peru sudovi iz mleko. I to tako svaki dan? Svaki dan. I mi ne plaća, ništa ne. Ja ne pitam, jel muzete ručno ili uz pomoć muzilica? Imam muzilicu. E, imate muzilicu. Jel deda sluša? Pa sluša me. Jel ovo tačno što kaže da ne pije više? A ne, sam počeo da kusam. A kusa? Da, ne pije, ali kusam. A dobro, čuli smo ima dobru narav, nije loš. Ma to, da ima... Onda je rekao, pa malo sam prestao da pije, što znači da već... Ali ne treba da pije lekovi, ali ti dokaže njam. Jel za pritisak? I za pritisak. O, i za pritisak. Da. Ali šta će te voli, živa duša? Pa neka ga nek pije. Uživa, gledajući unuka kako radi silnu zemlju, njemu milina, jel tako? Jest. A vama nije? Mene nije, ja ne mogu da stojim, od džabe moram. A dobro, takav je živ. Da pomolim koliko mogu. Beše, vaša jedna čerka negde u inostranstvu? U Ameriku. Jel se javlja, jel dolazi? Dolazi. Bila prošle godine i sad će dođe juna da prave svadbu. Da se venčavaju. Da se množimo i umnožavamo, da se ima što više. Oni imaju deco, ali hoće da to završe posao. Aha, ono zvanično da bude i svadba. Da. Jel deda spremio novčanik? E, to ne znam, pitajte njega. A mora, šta će? Mada ti Amerikanci, vada, imaju... A, oni imaju će plate, vada, ne znam. E, sada idemo u podrum. Neko mi ovde u selu reče, kaže, ma gde je prestao da pije on malo, malo, pa čuči, kaže, u podrumu. Kako je pun? Jel to sad za to veselje se sprema? Bit će tu lepo. Dobro, i koju vi preferirate? Koja vam je bolja? Pa i šta ja znam, komovu više obožavam. Komovu, znači ona je bolja? Pa, smatram da je bolja sad, šljivova tu i tamo. Ja komovu volim i obožavam. I tako? Da. Jedna flaša prepodne, jedna popodne, čaša? Ne, po dve čaše ujutru, uveče malo. Na podnu ne pijem ništa, pošto pijem lekovi ujutru, pa posle tek od 3-4 sata pijem pomalo i tako. A dobro, tako isto ja, samo još to u podne malo vino, malo pivo dodam. Pa jeste, imam dosta obaveze, unuk radi, ne može da stigne, ja u štalu, treba da mu uzeš krave, da ovo, i onda popijem čašicu dve, da malo dobijem snagu da mogu da radim. Pa jel sme da se pije kad se rukuje s onim aparatom? Što da ne, jes. Nema policije? Ne. A vama biše sin policajac. Jeste. Znači vi smete da rukujete tim aparatom za...
Da. To muzilicom u stvari. Da, ne. Pa dobro, hoćemo da probamo tu vašu pomolicu. Može, može. Opa, kako to kod vas ide, malo si prospel, tako? Ako, ako. Ovo je, za vaša ovo, komovica. Ovo je staro bure, još deda držao kafanu u Kragujevac, je samo danci izmenjeno propalo i to je staro... Pa jeste vi na dede, ali deda volao da potegne? Jeste, deda voleo i volim i ja, i otac mi je pio obično, nije... Kao Zejtin? Pa jeste, on Klizi. Je bio otpravnik vozova, ali kad završi posao, on voleo da popije po neku. I tako da sam... Tad se vozovi nisu sudarali? Nisu, nisu, nisu. To vreme nije bilo toliko, sad je već drugo i tako da... Sad se ne pije, a vozovi se sudaraju? Je, jeste. Prevrću, izvrću. Pa jeste, sve ima svoje. I dobro, vi znači ovako ovu vašu rakiju, čudotvornu i lekovitu, dve ujutru, dve uveče. Pa dobro. Malo da daje energiju, da snagu... Pa da vam, eto, imaš malo problemi, recimo mleko, recimo predaješ, da vam kuću, nema pare, tek prvi deo marta dali, nema pare. Da ih kritikujem onda da to daju. Pa jeste, šta da radi, kaže, propada kući, onda mora tražiš nekog drugog da daješ mleko, ako može. Da li je moguće to? Pa što nije moguće sve, propada... I ne znam šta će radim, moram da menjam. Koje je grožje ovo? Pa ne mogu setim. Jel? Pa šta, imate u vinogradu? Nemam ja vinograd, iskrčio sam. A vi kupujete grožje? Kupujem, pa onda... Da pečete? Da. Ali zaista reprezentativna loza? Pa jeste, stara je to 3-4 godine sigurno. Puh, lepa, baš lepa. O je. Sad vas razumijem zašto dve ujutru, dve uveče. Pa jeste, imam svoj kazan za pečem rakiju, ne. I to, jer možda pogledate... To je sve tu, nemam, ne zavisim od nikoga. A jedan od veterana u selu Vrba koji se bavi stočarstvom jeste i Rade Lazarević. Rade, staja uvek puna kod tebe? Pa uvek, dok možda se radi. A radi se? Radi se. Pre nego što vidimo šta čuvate od krupnih grla stoke, da pitamo koliko to zemlje radite? Pa ima 25 hektara, plus moj sin što radi tamo nešto odvojeno. Radimo zajedno do duša, ali... Koliko to ukupno bude? Pa ima preko 40. Šta sejete, šta radite? Suncokret 10 hektara svake godine, pšenicu 10, 15, orasto lucerka, livade neke, svašta pomalo. Svašta pomalo. Je se stigne sve to da se obradi? Jedva. Koliko traktora imate? Pa ima 4. Šta imate od mehanizacije? Pa ima sve, ali uvek još nešto treba. Šta sad treba? Pa jedna balirka, rol balirka. Jedna. A, rol balirka, to još ne imate? Pa ne. Pa eto, i to će da se kupi, hvala Bogu. Vidimo ovde, u staji imate bikčiće, a imate i muzne krave. Ima 3 krave i resto bikčiće. Ove 3 krave, sime, ne, jedna je Holštajn, ja bih rekao. Malo, pola... Holsa i pola cimentalka. I to čuvate od vajkada? Pa, od vajkada. Inače, mleko? Mleko ide za kuću, Kragujevac, nego nešto sad slabo plaćaju. Ne žalite se samo vi? Ne znam, šta će da bude? A, jel ostavite malo i za vaše potrebe, za sir? Siri se obavezno, 10 kila svaki dan. Sad je žena sirila malo više, imala potražnju neku i tako. A, dobro. A bikčići? Bikčići sve idu u Jagodinu, u izgubljeno jagnje, kod Slađana. Znači, ne jurite za... Ne, ne. Kupac dolazi ovde. Obavezno. I koja je to optimalna težina kada se prodaju? Ja čuvam godinu dana i budu negde oko 550 kila. Evo sad su otišli 4, najteži je bio 625, najlakši je 530. Pare, odmah. Nema da kaliraju. Nema. Razdaljina nije velika. Nije. Samo da spustim iz brdo. Yes. I dobro, jel imate ambicija možda da povećate sve to? Pa ne mogu da povećam više, imam ja i tamo, ali to je puno sve. Nema. Ajde da vidimo tamo taj objekat. Ja sam mislio da samo ovde, ali znači vi imate i dalje. Ovamo su manji. Koliko manjih imate? Ima tu dva mali. Koji se još poje. Šta to znači poje? Mlekom hrane? Mlekom. Dohranjuju? Čekaj, izvini.
U stvari vi kupujete onu telad koju mi neće da čuvaju. Da, ba ne. A tamo mi ima veći, ima još tri komada. Da vidimo i njih. Eto, ovde toplo, vidimo sve ograđeno slamom. A evo su ovi veći. Ima jedan što navija za Partizan. To je belgijski plavi. Oni su samo za to, i ženski i muški. Ne ostavljaju se za priplod. Kako dođu se do njega? A, pa ima ko se meni to. Ja tražim, ali ne mogu da nađem, slabo se oni osemenjavaju s to plavo. A brzo se prihranjuju, ono, dodaju? Pa i uglavnom baca na meso više. Mm-hmm. A dobro. Lepo, a čuvate i svinje, videli smo. Čuvam. Koliko svinja, šta čuvate? Ima četiri svinje. Četiri prasilje? Da. Svinje su ovde, deo ovde. Jeste, pravo. O, pa tu ima i prasad mala. Taman za Svetog Nikolu. Aha. Trebalo bi da stignu. Trebalo bi taman, oni po 20-25 će biti. Lepa cena sada. Jeste, kad bi bila, nego kad prođe ovo posjeće, vidimo kako će bude. Pa dobro, juni, juli, kada dođu, to uvek bude malo manje. Da. A ko je ovo ras? Pa to je Yorkshire. Izmeleženo Yorkshire i Lander, ali više je povuklo na Yorkshire. Ovaj, to je jedno na zimica, ona je sprasna, a jedno je za klanje. A ovamo? A ta je... Ova ko ona sa reklame Juhorove? Ona je žensko, ne znam da li će da je pripustim ili će da ide na klanje, jer nemam ni mesta više, znaš. Ja imam i u šljivar dole dve sprasne. A dobro. I čekajte, ko vam sve pomaže ovdje? Pa, uglavnom, ja i žena. Znači, ima ovde posla? Ima, Boga mi dosta. Dobar dan, šta se to sprema? Dobar dan, danas je na meniju kupus. Kupus, kakav, sladak, kiseo? Kiseo. Podvarak, znači? Pa, jeste, sitan, nije baš podvarak. Sa pečenjem? Sa pečenjem. I to tako, krčka se, koliko da. Dugo? Da, pa dugo, samo polako da se krčka, na kraju šporeta. Šta ide uz taj kupus kasnije? S koja salata? Nema. Mladi pa, luk ako bude. Pa da, luk. Samo luk. Jel sluša ovaj Rade? Sluša. Uzajemno. Uzajemno. Kaže on da ste mu velika pomoć u staji. Pa dobro, i on meni, i ja njemu. Moramo. Probali smo vaš sir, fantastičan sir. Hvala. Koja je tajna dobrog sira? Pa nema tu neke tajne. Ne vadi se kajmak na stari način i to je to. I dosta ljubavi, naravno. I posla oko njega. I to je to, znači... U Vrbi David Petrović se bavi poljoprivredom i to i stočarstvom, i poljoprivredom, i ratarstvom. Davide, šta to čuvaš u tvojim stajama, šta sve to imaš? Pa čuvamo tako godišnje, po desetak bika, malo svinje, ovce, imamo jednu kravu čisto za nas, za mleko i tako to. I ovde su smešteni kapaciteti, ili tako? Da, ovde imamo tri juneta, tu oko 400-450 kilograma, su teški, pre par dana, mislim, prodali smo jure jedno 15 dana 4 komada veći, prosek je bio oko 660 kila za nekih 15 meseci otprilike starosti i tako, čuvamo to. Odakle ta ljubav prema poljoprivredi? Naši uvek su tako čuvali ponekad po 4-5 krave, e sad, ja i brat smo se odlučili, mora nečim da radimo i ovo, i onda tako po nekog bika i tako to. Inače, ti koliko godina imaš? Ja imam 25 godina, sad 30. maja punim 26. Mora da pitam, jesi oženjen? Da, ja sam oženjen. O, bravo. Imam i sina sam dobio prošle godine. Eto, vidite, jedan razlog više da se radi mnogo više u stvari. Baš tako. Koliko to zemlje obrađate? Pa, otprilike tu oko 20 hektara. 10 hektara su nam požitarice, kukuruz, ovas, pšenica, ječam, a ostalo deteline, livade i tako to. Ili imate mehanizaciju su potrebno? Imamo sve što se toga tiče od mašina, mislim sve što nam je potrebno za jedno domaćinstvo. Šta od traktora imate? Pa imamo jednog duplaka univerzala i tafea, ovaj to što je. To je kao Ferguson? Da, samo malo jači u odnosu na... Dobro, i to... Može da obradi 20 hektara zemlje sve što? Može. Mi za sad postižemo u planu, imamo naravno da proširimo i stočni fond više što se tiče bikova i planiramo ovaj veći neki traktor nešto da uzmemo, ali polako. Mi smo prošle godine krenuli, imamo vremena što se toga tiče. E sada, obor iza tvojih leđa je sa svinjama, da. Pa da vidimo šta tu ima od svinja.
I jao, pa vi imate male. Da, da, pre par dana se oprasila. Kako veš ono se kaže kod nas, pup, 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 da... Pup, da se ne uroči kako. Da, ove. Koliko prasila? 12 komada, ona je na zimica, prvi put sad se prasi, 12 oprasila u ponedeljak, hvala Bogu, sve čuva za sad. Na zimica, za onaj koji ne znam, prvo praskinja? Da, prvo praskinja, tako je. Ko je to... Pa, šta znam, Landres, Yorkshire, ne znam, ni ja, neka mešavina, mi smo nju uzeli prošle godine kao na zimicu i od nje je sve krenulo. To je njena prva svinja, mislim, ćerka, pa onda evo to, evo sad treće prašenje i tako. Pa, brat to više da povećava malo te svinje i to, kao da imamo jedno desetak prasilje. Nekad su pijatreni bili aktuelni, zašto je sada nema? Pa, šta znamo, ovaj... Mi smo imali pred čuvali, ali loše su se pokazali i mi smo, eto, sad krenuli sa nekom drugom rasom. Čime je hranite? Pa, naša je hrana, kukuruz, ječam, pšenica, ovas i u malu ubacujemo koncentrat, smešu da pravimo. Naš koncentrat ili... Naš, ali plus ubacimo veze još malo i to je to. Evo traktora, Tafe. Da, da. U stvari IMT sa Tafeom i motorom. Sa Tafeom i motorom. Kakvi su to? Pa, iskreno, on je kod nas, evo, već koliko, 15. godine, ovaj, stvarno, nama služi dobro, ovaj. I čak možda je bolje, i jači je u odnosu na običan 539, ima veću snagu i sve. Vidimo, šumska prikolica, drva su tu, jel to se bavite i ti malo? Pa i ti malo, isto, pokojni otac time se bavio, e sad ja i brat smo isto nasledili, ovaj, bavimo se malo šumarstvom, tako godišnje i tako. Dobro, to sad bilo je onako prilično? Pa, boga mi, sad je bila cena dobro, moglo se lepo i zaradi i sve. Koja je trenutna cena? Pa sad mi evo ovo imamo nešto naručeno na 65 evra otprilike, 65-70 da vozimo, a na licu mesta tu oko 55 evra znači, se kreće. Znači pala je malo cena. Pala je, pala u odnosu na prošlu godinu. Ovo senjak? Da, da, senjak, sad je polupraza malo zbog suše i svega toga od prošle godine, ali dobro. Inače selo lepo, vidimo jednoga zasijak. Jeste, neki. Jeste, ima, mislim, lep pogled i sve. Vi, em, što ste poljoprivrednik, em, eto, u mesnoj zajednici ste i predsednik mesne zajednice. Da, tako je. Nasipovali su nam poljske puteve, sad ove godine isto očekujemo, isto nasipe i tako to. Jesu to oni putevi gde može i putničkim autom? Da, da, i putničkim autom može da se ide sad. Trenutno ne može cela deonica, ali kad dobro, nasipaju, ali biće... putuje se i po inostranstvu negde, ali idete ove godine negde? Pa ide se sada u Grčkoj 28. maja, ja mislim da se... Putnik ste na toj... Nisam ja putnik, moj brat putnik i tu još dva dečka iz komšiluka su ovaj putnici. Autobus, autobuski prevoz se ne plaća? Ne plaća se, ne plaća se što se toga tiče. To je omogućeno svima, pre je bilo đacima, sad i penzionerima i svim ljudima i to je stvarno plus super. Jedan još dodatno. Baš tako, baš tako, baš tako. A dobro, kakvi su planovi mesne zajednice gde ste vi? Pa planovi su, eto, taj dom još malo da prisredimo, da dovršimo, da se nasipaju ti sve atarski putevi i to što se toga tiče. I to bi bilo to? I to bi bilo to, nema sad nešto da se ekstra. Kaže što... A koliko selo ima kuće i koliko stanovnika? Pa oko 70 domaćinstva ima, ali tu oko negde punoletnih oko 160 ljudi i eto, nepunoletnih, kažete, još 15-20 deteta i to je to. Znači, deca idu u koju školu? Da bi u sam... osnovnoj školi u Bunaru, u Branko Radičević. Bunar inače nije udaljen? Nije, 2 km odavde, dolazi kombi, ovaj školski autobus do doma, uzima decu i odvozi svako jutro i dovozi posle škole. Eto, i to su neki uslovi koji sve to... Pa baš tako doprinos, mislim, znači roditeljima dosta, ko radi, ne može da vozi decu do škole i ovo imaju deca obezbeđen prevoz i sve. A evo, ko je ovo s nama sada? A ovo je moj brat i moj sin. Znači on putuje za Grčku, a ovo je naslednik. Da, tako je. Kako se zoveš ti, Bato? Kako ti je ime? Kaže, ja sam Jakov. To je Jakov, on hoće mikrofon, mi mu nećemo dati. Vaš brat... Mnogo lepih priča ispriča ovde. Je li to tako stvarno? Da se radi puno, da se ima? Pa, tako je. Ko je glavni u polju? On ili vi? Pa, u većinu u polju ja, on kod kuće. Pa dobro, ali se... Pomažemo se. Što i sarađujete? Kuće. Normalno. Život na selu, znam, svi će reći, nije laka, ali ima i on svoje benefite. Jeste, naravno. A
Kako ste, eto vi to se odlučili da se bavite poljoprivredom? Mlad ste čovjek, pa me zanima šta je to odlučilo i na neki način vas usmerilo ka poljoprivredi? Pa znate kako, od malena neka ljubav, da kažemo, šta znam sada. Ali sami svoj gazda ste, ustanete kad hoćete, naravno, odmorite to kad hoćete. Baš tako. Znači, niko vam ne stoji nad glavom danas, ako hoću da radim, hoću, ako sutra, ne. Neka ljubav tako? Od malena. Pa, šta znamo, dokle može.
U Vrbi se svi ne bave poljoprivredom. Doduše i ovo domaćinstvo Miloševića se bavi poljoprivredom, ali Vesna iz tog domaćinstva uzgaja cveće. I to neko cveće koje, eto, svi traže. A ono se zove kako? Kala. Kala. Da. Ali kala nije, ima tamo još jedan plastenik koji ćemo kasnije da obiđemo i tu su lizijantesi. Da. A ovo cveće kala, objasnite šta je to, kako se to prodaje, kako proizvodi? Pa ja sam to cveće kupila u Gornjem Milanovcu. Gomolje sam kupila i tako sam krenula. Ovo mi je prva godina da se time bavim. Tržište je malo teže, ali kažu da je na početku tako. Dok ne čuju za vas, ne sazna se za vas. Da, da. Inače, to cveće kada pristiže za branje, kakvi su cvetovi? To cveće stiže od oktobra meseca. Cvetovi su, kao što možete da vidite, ogromni, lepi, dugo traju. Znači, od oktobra meseca kreće berba i traje sve do negde maja meseca? Pa, zavisi, može da bude i do juna. I do juna? Da. Inače, cena jednog cveta? Cena jednog cveta, ja prodajem na veliko, je 60 dinara sad. 60 dinara. Da. Ali ono što sad mene zanima, da bi ja napravio to puta, koliko cvetova može iz ovog plastenika da... E, pa ovako, ja sam oktobra počela da berem prve cvetove, tada je cena bila 100 dinara jednog cveta. Jedna gomolja daje 15 cvetova. A koliko gomolja ima ovde? Ja imam 550 gomolja. 550 puta 15, to je 7,5. Otprilike tako, puta, da. Pa to lepo bude. Pa bude. Samo jedino plasman je taj... To mi je problem. Ali kako to rešiti? Kako rešiti taj problem? Pa ja sam sama počela da tražim cvećare po internetu i tako sam u Jagodini nosim u dve cvećare, nosim na pijaci i sada od ponedeljka za Smederevo. Pa eto, vidite, plasman se razvija sa tržištem. Tako da se nadam da će to da bude sada dobro. Sada gomolje imate, ne morate da kupujete, razmnožavate ne. Vi sami. Da, da. Čak mogu i da ih prodajem. A možete. I koja je cena bude jedna gomolja? 80 dinara jedna gomolja. Eto, vidite. A sad od one vaše jedne koju ste zasadili, koliko bude? 15. 15? 15. Od tog jednog kruga ima 15. Kad bi ja iščupala, kad ona pred cveta, ima 15 praktično gomolja. Praktično svaka mala gomolja jedan cvet. Da, jedna gomolja jedan cvet. A kakvi su uslovi za čuvanje? Šta treba? Ali treba zimi da se greje? Mi smo zimu ložili, cijele zime smo ložili, mada možda i nismo trebali da ložimo. Jer sam u kontaktu sa ljudima koji su samo pokrivali agril folijom. Agril folijom. Da. Ali tu ima razlike kod agrila, ima deblji, tanji, verovatno morat će deblji da se... Pa pretpostavljam. Ove godine ćemo da probamo tako. E, sada mi idemo do onog drugog plastenika. Važi. Gde je jedna nova proizvodnja u toku. Isto je cveće u pitanju su lizijantesi. Sa vašom svekrovom ćemo kasnije da pričamo. A sada, otkuda vam ta ideja da sadite lizijantese? Lizijantuse, kad sam počela da nosim kale pod cvećarama, svi su mi rekli zašto ne probate sa lizijantusima. I vi ste rešili. I ja sam odlučila, pa kako bude. Pa nećete tu da se pokajete, to je sigurno, ali jel tu malo sad treba komplikovanija proizvodnja ili ne? Pa, ne znam, za sad je sve kako treba. Mislim, oni lepo napreduju, rastu, malo sam se oko rasada pomučila dok sam našla gde pravi da poručim. Naručila sam u i Šapce rasad, inače. Gradi na Šabac, tako da... I ovde su lizijantesi ili... Lizijantusi. Lizijantusi, znači. Da. Vidimo neku mrežicu, zbog čega ova mrežica? Pa ona je da bi držala biljku kad poraste. Isto i oni daju jedan ili više cvetova? Oni daju dva puta cvetaju, a ako bude lepa jesen, bude i tri. I to isto ima prođu, ima traže ove cvećare. Da, to kažu. Je li veća potražnja za kalom ili za... Za lizijantusima. Ja imam više boja. Rekli su mi da sadim belu, rozu, posadila sam kajsiju i zelenu. I koliko stane biljaka u jednom ovakvom plasteniku dužine 20 metara? Pa mi imamo tu oko 1600-700 biljaka. Moglo je još, ali nisam imala više... E, sada ja sam sebe i prisetio, snimao sam ja to cveće još negde. Znači, mrežica, ali pokretna. I kako raste biljka, oni podišu. I to mislim da u selu Lukaru, ovde nije daleko, možete dobiti to i da vidite. Pa, vidjet ću. Jedan savet, čisto da... Da, da.
Dobro, a svekrva je li vam pomaže malo? Pa, kako kad. Šta to znači? Pa ona uglavnom spremi ručak, sve što treba, a ja se ovdje... Ma čekajte, ona kaže da plevi, jel to tačno da plevite? Pa, pomalo pomažem, koliko mogu. Spremim ručak, završim posao, oni radi i tako. Još pomalo se čuvaju, vidim i kruh na grla pa stoke. Pa ima ali i toga, to je ali vidim cveće... tradicionalno da se čuva stoka, pa sad da krenemo i ovo drugo, pa da vidimo kako će da bude. Od mehanizacije vidimo i traktori. Ima svega, sve. Ima svega, ima sve, traktori, kombajni i sve. Sve ima, pa. Dobro, ko koga sluša, vi Snaju ili Snaja vas? I ona mene i ja nju. Aha, uzajam. S te strane nemamo problema. Dobro da vam neko pričao, pošto znam da se ovo domaćinstvo dvajkada bavi stočarstvom. Da će da krene na cveće. Šta bi pa mora tako. Pa, ne bi bilo baš, ali s obzirom kako vrijeme, što kaže, svako vrijeme nosi svoje breme. I mora tako da se prilagođavam. Može malo jedino nezgodno u plasteniku kad ogreje sunce. Pa ništa, mi samo ujutru dok je ledovina i uveče po hladovini samo u plastenika, a danju kod stoku. Postavite i onda... Bići toga kad krene berba. Je, kaže komšija, imate sjelicu u plasteniku, imamo mi ulične ovdje. Cijelu noć, kaže, svetli nešto, mi mislim imati sjelicu. Mo ne, rekao bre. Ono, ulična rasvjeta. Ulična spadna najlona. Upa to vam ovako... Pa koristimo, pomoći. Vidiš, nego šta. Vidiš kako... Dobro, život na selu. Pa dosta tešak. Bilo nekad, sad više ne. Mnogo teško, sve je skupo, cene male, tako da čujem pšenica na 20 dinara, tu ne može da se poklopi uopšte. Šanse nema. Pa da, nafta 200 dinara, ćeš da sipeš u jedan traktor, u drugi, u treći, u kombajnu, sve i šta ti stane, ništa. A koliko zemlje radite uopšte? Oko 20 hektara. To nije malo, to treba da se stigne. Sese, pa kukuruz, pšenica, pa sve, suncokret sve. Možda. Pšenica, suncokret ne. Pšenica, ova sječam za stoku i uglavnom za stoku. Ne prodajemo, ali mnogo se otišlo. Kako se nekad živeo... Da se radi mora. Da se da, radi nešto. Mora. Samo treba da se menja ne, eto, u okviru tog grada. Eto, sad će da krenemo u cveće pa će da vidimo. Živelo cveće. Da, šta bude bolje, onda ostajemo na tome. Dobar dan. Dobar dan. Šta se ovo dešava? Neke pripreme? Da, da. Pripreme za rođendan, 50. Za rođendan, da, da. Au. Lepi vrapčići. Lepi, ekstra, mladi, dobri. Jagančići za... Mlado, lepo. I dobro, koliko vam treba da uredite sad ovo? Pa, po jagnjetu, 15 minuta. Ne više. Ne. Upa, vi se to uverziran izgleda. Pa jesmo, kako radimo. Je vam to zanat, profesija, šta je? Zanat. Pa lako je vama onda. Lako to je isto ko kad ja držim mikrofon. Pa, tako nešto. Tako nešto. Tako nešto. Ovo nismo nikad snimali. Evo snimajte sad. Evo sad imamo priliku. Sad je prilika. Koliko je teško to jagnje bilo? 32-3 kilo. Pa, sad ćemo još jedno. Koliko to vas ima da bude? 30, 40? Pa da. Ima da se slavi na veliko. Ima da se jede, da se pije. Vino, pivo. Sve pomalo. Voda iz bunara. Bunarska voda. Čista, ekološka. Možda probate. Upa, nismo mi prepili, pa da pijemo vodu sa bajele. A dobro, valja se. Ima vreme. Samo pazi. Ima vreme, tako. Nešto ta voda ne dolazi. A evo sad. Da uključi komšija tamo malo usporila. Opa! Opa! Dobro je. Ti ne može se smiješ nego dođe ovamo. Ima neki se smeju, vidimo. Pa eno, pogledaj komšija. Milo ga što će da jede. Da proba. Da. A dobro. Inače, sem eto tog posla koji imate i radite, šta još radite? Ja, lično. Da. Pa poljoprivredu. Koliko zemlje? Šta? No, 3-4 hektara. Onako, samo za vaše potrebe? Da, ništa više. Prasići, svinje, čuvamo. U, prasad sad dobru cenu imaju. 500 dinara, gatkoš. A i jagnjad nisu loše? 450. To odavno nije bilo? Odavno. Buni se narod, ali kupuju, jedu. A gde se naučili sve to da radite? Pa naučio sam od... starih. Znači, eto, naučili ste to. I to verovatno od malena radite. Pa da.
Ne, tako reći od malena, 20 godina, kad sam imao, krenuo malo po malo, malo po malo. Nisam to odmah baš radio, posle malo kasnije sam krenuo zato što sam radio neke druge posle. Dobar dan. Dobar dan. Šta to radite? Pa kad eto, možete vi da ležite, mogu ja i ovako. Da, malo, samo da se ne posvećam. Pa eto, spremam za košenje. Kosu. Ovdje u dvorište mi je ostalo. Ovdje sam kosio sa kosačicom. A ovo mi je ostalo gore malo više, pa polagačko ću da pokosim sa kosom. Dobro, ne morate sad da malo pričamo. Dobro, ajde. Kako se zovete, ime i prezime, kako vam je? Radivojević Milivoje. Radivojević Milivoje? Da. Deda Milivoje, koliko godina imate? 88. Kad se kralj Aleksandar poginuo, ja se pre 3 dana rodio. Eto, vidite. Vi najstariji u selu? Pa ima jedna žena, ona je 32. godište, gorna brdo. A najstariji sam, tako reći sada. Od muških najstariji? Da, od muški. Najstarija muška glava? Da. Kakva nekad bila vrba, kakva je sad? Vrba je nekad bila puna sa... Evo, moje godište imali smo 12 muškarca iz vrbu u školu koji smo išli u bunar. Bez ženskači. Imali 6 ženskači. Sad nema. Nema. Evo... Pa šta je, što se ne žene, šta im se dešava? Pa šta znam, jedan pre ovde Kolaković oženio se od Velike Plane, doveo jednu. Oni u stvari moji rođaci malo. I dolazi tu, vidim kopu od evo i bašta, kopu rade i na farmu obojica zaposlio i nju u Zrgotvi. U Drgotvet. Dobro, a ono što bi bilo još interesantno, kako vi gledate na taj problem što mladi neće da se žene? Šta im fali? Šta znam. Pojma nemam. Ja imam unuka radi u Gramad. Vodi celu, tako reći, firmu tam na plac. Jel uženjen? Nije! Koliko godina ima? 31. godinu. Pa šta čeka? Pa ne smijem da mu kažem, bre, prijatelju. Što? Ja mu kažem, on se ljuti. Ma šta ima ima vreme, ljuti? Ima vreme. Nema vreme. A imam najstarijega unuka, on je gluvonem, ali mislim, onako, svesan jedino što, ali možda razume sve. Snajka isto, On se oženio? Oženio se, ima 2 sina. Dva sina, jedan sad 15. godinu, igra u drugi tim za Jagodnu. Eto, vidite. Znači, kad se oće, ono može se sve? Da. On se oženio, ja sam se bojao za njega. Čekajte, pošto podman... nisu to ovi malo razmaženi, ovi naši muški? Pa jesu. Da razmaženi je. To smo to moji roditelji umazili. Ja sam kod oca... Kad me ne udari, bar za nedelju dana, ureko batalio da me bije. Ovo sad ne smiješ da ga udariš. Batina iz raja izašla? Iz raja izašla. Nema ima, bolje vaspitne mere? Da ima batine, ovo ne bi se desilo pre neki dan. Čekajte, vi ste bili u školu mnogo ranije nego ja kad sam išao. U moje vreme, 80-ih. Ma bilo je nastavnice, nije to bio mobing, niko se nije žalio na to, a ovo sad niko. Ne smete da pipnete. Ja ne, mene sad pucaju. Mene je učitelj bio, jednom sam ritno jednu kozervu u školu, ubi me tada. Nisam smeo da kažem kod oca da mi bio. Moj ja nisam smeo isto. Da. Ovo ali sad. To i bilo. Pa, da. Ispadao smo neki ljudi, a ovo sve ne ljudi sad. Sve, ne znam šta je ovo. Kao da smo... Kako ću da kažem, kao da ne drugi, a drugi nije vas pitao. Ja sam za to da se vrate batine u osnovnu školu. Da, ali onako, pa i u čoše tamo stave zrno od kukuruza, pa klečiš,
jer stojiš u čoše, moraš da nabiješ glavu u čoše 10-15 minuti, onda se vraćaš na mesto. Eto, vidite. I onda kaže posle, ženili si, udavali si, bili ljudi, da. I nije bilo svega ovoga. Sve. I, no. Imao i porod tada. Porod imao. Najsiromašniji koji bio u Vrbu, ovde, nije samo u Vrbu, to će u svako selo, koji se niko nije nadao da će se ženiti. Oženio se. Oženio se. E sad... Ovo sad najbolji domaćini nema se žene. Traže nešto. Traže. A šta traže, to Pojim samo ne. Bog ovaj zna. Ne. Ukoliko ste se vi oženili? Ja sam otišao u 15 godine na zanat. Koji zanat ste izučali? Stolarski. Jel imate sve prste? Imate? Ima, bio sam jednom samo, to me jedan zaprknuo, ali to malo samo, Radivojčić mi sam podbio malo, ali mislim kako ljudi ostali bez ruke, ja sam dobro prošao. I u 15 godina zanata, kad ženitba bilo, u koliko? Ženitba bilo u 22. Opa! Da. Malo ste i odocnili za to vreme i vi? Pa dobro, jesam, ali... Bio sam na zanat, pa sam polagao ispit u Rekovac, pa sam počeo privatno sam da radim i tako. Dobro, jeste, ko živi ovde s vama? S mene? Ja sad trenutno sam. Bila mi čerka jutros, ona radi u pogrebnu opremu na Levaču. Ovde jutros došla tu spremila mi leba, počistila malo, ali dobro mislim, i ja još se ovako prema godine... Ali dobro se držite, 88. Čim vi kosite? Pa držim se dobro. Jel popijete koju rakiju kad? Ne pijem ništa, ni sok, ni ništa. I nikada niste pili? Ne, pio sam do duše, neću da kajem da nisam pio. Pio sam i rakiju umereno, ali nikad nisam se opio, jel tako napravim neku glupost. I dobro, sem ove košnje, po dvorištu, šta još radite? Ali imate još neko zaduženje? Imam, kupio sam 15 komada pilića, eto, da ima za mene i da ima za decu. I čuvate pomalo. Pa, evo, ovo štala doli moja i burazeru pod jedan krov, ovo mi kuća burazeru. Nismo prigrađivali, ali on ide kod mene, uzima šta treba. A koliko vam burazer ima godina? On je 40 mlađi. E, čekajte, možemo mi da čujemo sad vaš savet, vašu poruku ovim mladima da se žene. Kako bi mi to poručili? Pa ja bi voleo najbolju stvar da vam poručim, ali šta znam da kažem ja? Da se žene? Da, pa normalna stvar. Da prave porodicu, da imaju decu. Da, bre, da. Da. Sve to ova Srbija. Da. Ja imam dve ćerke, jedna radi blagajnica u Gračka čistoća. Dobro. Biljana, ona blagajnica, zet mi radi u fabriku kablova, pa posle kad se fabrika kablova zatvorila, on prešao u bolnicu, držao magazin za lekovi i tam joj državaju fabriku. Jer gledate ognjište? Obavezno svake nedelje. Nastavite tako. Gledao sam i žolu iz Belice kad je bio. A eto, vidite, žola još živ, još malo pa sto, još dve pa sto. Pa da, 25. godište. 25. godište. Ništa, hvala vam puno, pa se vidimo i čujemo za jedno 10 godina. Da stiđete žolu. Nemo, dobro. Da stiđete žolu. I tako to bi u Vrbi kod Jagodine. Naredne nedelje, novo selo, novi ljudi, i novi razgovori. Bye.
Thank you.